Draga deco i dragi roditelji, dobar dan. Svaki septembar, svaki prvi radni dan u septembru je zaista poseban dan, jer deca kreću u škole i u svim porodicama je posebno raspoloženje. Posebno raspoloženje, posebno tih posebnog jeste za decu koja kreću u prvi razred. Jeste to jedna velika promena i znam da imaju i deca, ali čini mi se još više roditelji imaju tremu. Ja imam troje dece, hvala Bogu, sva deca su u ovoj školi, neki su završili, najmlađe još ide i mogu da vam kažem da ste izabrali pravu školu, iako lokalna samouprava se trudi da u svim školama deca budu bezbedna, da imaju dobro obrazovanje, da pohađaju školu u jednim dobrim uslovima i kao što vidite, ako je neko prvi put u ovoj školi, ova škola je doživjela znatne promene, potpuno je obnovljeno i dvorište i cela škola i čini mi se da su sve škole u Pirotu što obnovljene, što neke čekaju na red za obnovu. Ali ja želim deci da poručim da se lepo osjećaju u školi, da steknu drugare, da uče, da poštuju roditelje i da veruju ono što je rekao Branko Radičević. Direktorka je citirala Dušana Radovića, a ja Branka Radičevića, to je da je od kolovke pa do groba najlepše đačko doma. Znam da to deca ne veruju dok su u školi, ali se vrlo brzo uvere kad postanu roditelji i kad odrastu. Srećan polazak u školu, naravno ima tu polaznika i promene sredine i oni koji polaze u peti razred, oni koji završavaju osmi razred uskoro će u srednje škole. Svima želim mnogo uspeha i pre svega da se osjećaju srećni u svojim porodicama i u svojim školama. Nastavnom osoblju i direktoru se zahvaljujem što brinu o našoj deci i nadam se da će ova školska godina proteći bez većih problema, a sa puno uspeha na školskom planu, na sportskom planu i na planu druženja. Srećan vam polazak u školu, hvala.